Kako se pakuju likovi iz Harryja Pottera za putovanja? Spremam sam. Dobro. Evo ga, pripovesti Bartova Pitna. Fantastični zveri. Vidimo Kvidić kroz vekove. Istorija magije. Šta je ovo? Mala je noženju. Odeća za Harija. I odeća za Rona. Prvo što sam malo knjiga uzela. Acio knjige. Više nikad neću da se vratim ovim ljudima u ovu kuću. Više nikad.